Kaži mi, koliko imaš godina? 8. 8. Je li težak ovaj paket knjiga? Pa, jeste. Je li imaš nameru da pročitaš sve to? Da. Šta najviše voliš da čitaš? Pa, knjige najviše, Doktor Who. Koliko si puta bio na sajam, ili jedan put ili više puta ovih dana? Pa, više puta. Jesi srećan zbog ovog poklona? Jes. Kako ti se čini ovaj paket knjiga? Još uvek nisi videla šta je unutra? Pa nisam videla, ali ovo mi je drugi put osvajam poklon paket knjiga. Prvi put je bilo u četvrtom razredu. U ovim naslovima koje sam mogla da pročitam, baš mi se sviđa. Super. Jesi li samo jedno bila na salonu ovih dana ili više puta? Bila sam samo jednom i to sa drugaricama, slučajno smo svratile da odemo da vidimo i kupila sam dve knjige. Eto i bila si srećne ruke i dobila sad i ovaj poklon paket knjiga. Šta najviše voliš da čitaš? Avanturistiku. Prijatno sam izrađen ovom tradicijom, čujem da je to tradicionalno. I sam svi u redu, mislim, dosta knjiga imaćemo vremena ovaj dan, da sad da pročitamo. Ono što bih htio da se osvrnem na konkurs kratke priče, ja sam inače učesnik tog konkursa više godina, prosto mi nije jasno da ovde već 5 godina su gospoda iz žirija pustili korene ovde u Domu kulture, a možda vam nije poznato, u drugim gradovima svake godine se menja žiri. I mi to nije jasno što se vi ovde ne radi.